Jel igramo? Kako ti odlučuješ sad? Aj, igramo malo da se zagrijemo za početak. Dok ne bude za kružno. Joj, ja ne znam gdje ćemo skočiti, stari. Promo tu možda. Ma može. Aj, idemo, brigate. Sve može. Ajmo uzeti auto dolje, ne da mi se gledati. Aj, stari. Na, naravno just. Idu još neki na auto. Idu i tamo, jo. Mislim da stižem prije njega. Bravo, legenda, lozi. Zgazi ga! Hoću, čekaj. Ubi ga, ubi ga. Reši, glupana. Čekaj, di ćemo? Ne znam, moj pin možda, pa ćemo mi lako u zonu, ja malo. Realno, da. A pazi kak je ovoma zona došla tu. O, jebem ti auto. O, M24, man. O, barrel, man. Odma barely M24, man. Barabara. Ej. Molim? Ne volim kad si smoren. Ko je smoren? Ti. Nisam, bok te. Jes. Daj pusti me, imaš 6x ovdje, ajde. Imam. Ima li nešto da nemam je? Mene. Aj, o. Pa pitao si. Ano te Lorena ima. Ha? Pa da. 3x, aha, imam še. Uuu, ja 8x imaš ovdje, neću 8x. Jesmo mi lootali ove kuće? Jesmo. Da, da. Oj, možda si nešto stavio što mi treba. Po običaju to bude tako. A po neobičaju ne bude tako. What the fuck. Evo, painkiller, nisi otvorio uopće vrata ovdje. Zo mapu ti je dobar. Pa realno da, 8x bi mogao UAC, evo, evo zato sam čuvao tactical stock. Znam znanje. Znam sam da ću naći ovo. Momak, di god te volja, baš me boli briga di ćeš pinat i vozit. Meni sve jedan. Oh. Neko je zvao tamo dropenzi. Ljudi, presta sam uzima dragunov, sad uzimam samo snajpere. Ba i dragunov je snajper, ali onaj... Ne, nije toliko brz. To jest, ovaj bože, nije toliko... Oooo, M24. Ovo mi skin za M24. A? Skin za M24. Pa evo vidi moj isto, viš kak je ovaj crnije. Mislim da imam taj čak možda, možda nemam. Moj sin. Neki bijeli odvrtan. Pa dobar je. Izgleda on. Dobar je za ovu mapu, izgledaš ko Vasilij Zajcov s njim. Ne, dragunov sam uzao slučajno, koji sam ja mentao. Znaš kako sam ga brzo uzao, nisam ni skužao. Znači, mislim da bi se ubio, da sam skužao kasnije onda. Ništa. Ljubav je ljubav. Čekat, di će zona i to je to. Pa da. Laga. Laga. Nema ni večera, sinzomnije. Doći to, da. Ne znam, jednak pali u ponoć. A ne, rekao mi je. Rekao aha. Mi je neće stream. Zašto? Pa da, da radi, ne znam. Aha, rekao ti sam o neću. Pa da, rekao da ne. Ne. Ja znaš da Red Dot tamo u rondu, znaš kad bude ona struja neka? Ne vidi se Red Dot. Nemaš ovu crvenu točku. Ja onda ne znaš gdje pucaš.
Da. Vidi ga. A ja u istoj obleki već. Jebote, vidi zona. 2021. On. Vidi zona di otišla, stari. Ajo. Autić lagano. I bežanija. Ti si cijeli krug napravio. Pa, nisam vidio di auto, mislim da je tamo. Nije da mi je pisalo na mapi di, ali... Kako se ne da vozi? Ma kak. Lijepo sam mutirao igricu na F7, malo i... Užijevam. Nemoj vadim puca, e. Što bismo trebali ovdje probušit gume svim ovim. 59 live. Ma mnogo je velika da. Mnogo je mala zona zapravo za 59 live. Baš je mala. Znači imamo ljude na sve strane. Što ne volim taj opis igrice. Na sve strane ljude. Nikad to nije dobro. Evo, pucaj se desno. Vlazi zon. Des pa će idemo sutra na fucu. Opa, sutra fuca. Dalo bi se iskreno. Ali moramo ranije, navodno uće... Ijo, šta je ovo bilo, stari. Navodno oko 4 nekakva kišica, ovo ono, ali mislim da neće biti možda čak. Ko zna. Ali ja sam za, može. Može, nagovori kosketa. I... Idemo. Kiša u nedlju, pa ne znam, iskreno. Pa ima ih tu 100%. Jebem ti ogradu. Pa sutra streamaš, kakva put? Pa po danu ću ići, stari, neću po noći. Pa dobro, šta ja znam, oprosti. Pa, oprosti. Lorena, daj ga malo smiri. Tko? Lorena? Misliš Loli? Loli po. Prstova nikad na odmet. I sad ne mogu uzeti ovo. Šta imam previše? Smoke 2 komada. Metke imam previše. Pazi, od 3 metka sam trebao baziti samo. Opa! Evo ih. Odoš. Ide tornado. Buzz grenade, daj da bacim metke, daj mi daj buzz. Ne mogu uzet metke. Ne trebaju mi, dosta mi je 200 komada. Za ovu zonu. E vidi šta imamo tu. Mrđenci. A šta da, će nam? Pa ne znam, aj zovi ga onda odmah. Misliš? Pa ide za minutu, vidi gdje nismo u zoni. Još jedan auto iza nas. Odošao u zonu oni. Mogu tek za minutu. Tek za minutu? Da. Kad kreneš je zona, znači ništa toga. Idemo u auto, stari. Idem po auto. Ajde. Ide auto. Dva auta ide. Ulaze u zonu. Može pin. Ja.
E, jebi ga, ne znam. Tu, na planinu. Čuo sam, pustim je tamo. Ja, idemo u vatru. A kad ne znam. Vidio sam likove. Mo, mislim da sam vidio video. Da, ima ih na moj pin. Mnogo. Al pusti ih, pusti ih. Ćao Matija, čao. Gore dva auta. Čuo sam pucan tamo. Prvo jedan naranđastom na krovu. Sad ću ići uzeti dropove. I dolje ispod. Gle, pika. A? Jel nas? Čim stane ja pucam, stari. Pucaj ga. Neću sad. Ovi gore isto nešto gleda. Ma nije nas vidio, nema šanse, znaš ti što je to? Nama samo glave vire van. Ajde vidimo gdje će zona. Nismo u zoni. Jebem ti majku. Hoćemo autom? Ili da pređemo na ovu planinu? Peške. I šta ovo peške onda šta? Aj ovako onda preko. A ne znam. Dropovi ovdje. Hello. Kad me krene nekog pucat, jebat ću mu sve. Nije uzet drop. Imaš gili famas. Ali imaš i ove druge dropove. Thermal scope. A, li gore, likovi. Tu. Vidio sam ga, evo ga gili jebi. Bježi. Idemo po ovaj auto tu. Ma idemo u zonu te bro. Aj vamo. Pa dobro, buraz, ali ne mogu njima bit na nišan. Okej. Nisam mogao uzeti thermal scope, jebem li ti. Treba mi thermal scope. Moram ići po to. Bacit ću molotov jedan. Supresor. Gdje je bio? Ne! Evo me. Vozi. Mato, gdje si, brate? Uff. Ovo mi je više stresnije bilo nego ikad. Mrzim se vraćat u igrici. Po nešto, negdje. Stari, još ne vidim ovo malo šugalo. Bomba je pala tu dolje. Auto iza nas. Moramo uzeti ovo. Dobro, imamo tu kamen, kao kaver. Stali su negdje. Koje je danas tema? Svašta, brate. Aha, za ovo. Nema danas. Evo liko, a tamo su bili s autom. Evo ga, tamo frajer stoje. Puca se s nekim. Mi moramo u zonu. Ali moramo pješke. Ajmo mi osigurat ovako prema dolje da idemo, a?
Je li moguće da teramo zonu cijeli game? Nikad ovu mapu više neću igrat, e. Jebem. Predugačka je. Kao da se zagrijemo buraz, znam i sam trčat bez zagrijavanja. Doslovno je. Šta je s ovim tu? To je blizu zone. Glej, desno imamo likove, lijevo isto. Ajme, svugdje je. Znači ja ne znam šta da radim. Mi smo ga najebali. Ajmo desno. Pa nismo, idemo tu. Moramo riješit. Ali ima i oni nas, nemoj zaboravit. Aj, to je isto. Al ono, high ground malo, ovo ono, imamo i leđa. U sandviču smo. Nije baš neka prednost. Tu su oni sad nekde. Jebe ga, moramo izvirit. Pa normalno. Evo ih. Evo ga. Plako. Moram silat. Bravo. Bravo! Čekaj, neko će se dići od njih dvojica. Neće niko. Idemo! Desta live. Evo je bilo ključno. Ima li vestu neko? Mix. Ne treba mi, treba mi vesta. Supresor za snajper? Imam. Okay. Vesta, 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 jebem ti. Ima ovaj na pola, trojku. A imam i ja na pola, trojku. Da vidim koliko ima, ja koliko mu je ostalo. Bolja je njegova. 44, a ja imam. 41. Daj mi ovo 44. Više. Više health-a ima. Eno ga tamo lik. Ja pucam. Pogođen. Ja, ovaj se kurči kao zna, znači tu je Lego. Okej, okay, ovi su safe u zoni ostali. Stari, mi ni jednom u zoni nismo bili, je. Opet nismo u zoni. Opa, ovih se pucali. 6 live, stari. Još 2 tima. Ovi jedni su tamo preko. Titan. Ne vidim ga, di je. Na žutom. Na žutom iza drveta. Da. A, vidim ga. Premijesio se. Ne znam šta radi. Moram pazit ove, moramo u zonu. Dođu prema zoni. Olik! Noko sam ga, to! Evo ga, šedan desno! Ne, kurvo! Na 145! Probat ću da opuzat nekako. Ne, no kao. Dva na jedan si. To jest, jedan na jedan. Ja sam nokan. On tebe puca. A da. Jedan na jedan ste.
ona ga na vrhu gore. A jebem li ti. Dobro je, dobro je, imaš zonu. Jebem li mu mamu. Pilaj se. Imaš zonu. Šuti paču, molim. Okej. Okay. Ne. O, jebem li ti kad mi se to desi. Idemo! Reši, bravo, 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 bravo. Prvi game chicken. Laga! Isuse, da, laga! Idemo!